na kuću i to vi svu toga, budem li saznao ko je, glavu ću mu polomiti. Znači, znate zašto? Meni svaki dan dolazi policija na kuću zbog klipa, a neće da kažu zbog čega. Prvi put je policija došla na kuću, neće da kažu zbog čega. I mama moja se, brate, znaš, ono malo stresira se, jebi ga, razumeš, kao, šta će policija, kao, znaš, kao, zašto ste došli, kao, pa kao tražimo Bojana Simonovića, kao mama, pa kao zbog čega, koji razlog, neće da kaže taj policajac. I ne znam, nebitno vamo tamo, sutra, i kao, Keva naravno kaže, reko sin je na moru. I oni ode kući. Zamislite, ljudi, policija dolazi u 10 uveče kući. Zamislite, dođe vam policija u 10 uveče na kuću. Kakve su to debilčine, razumeš? Debilčine, ono na kvadrat. Debilčine. 10 uveče dolaziš meni na kuću. Nemoj ja tebi na kuću da dođem, bre. Majke mi. I šta se dešava? Šta kao? Čemu kao? Nije kao, majke mi. Šta glede kao? Šta sam rekao kao? Alo, jesi sve sam 10 kao? Pola čovjek, pola kao. Ne znam, majke, nije fake, kunem se. Ba, bio kamerman sam. Hajde, ću. Šta sam rekao kao? Čuj Bojan, ala šećera naježi se. Mišljenje o Dracu Gajiću. Mišljenje o Nula Eferu. Kao. Nebitno. I meni prvi dan dolazi policija na kuću i to je to kao, znaš. A što sam opet rekao kao? Da, ne znam što mi to, majke. Slučajno govorim kao. I ništa, kaže Keva, na moru je. Coinbase, dobro. Kaže Keva, na moru je. Oni kažu kao dobro. Sutradan opet dolazi policija, meni na kuću, a ja na moru, ja u Sutomoru sa Gedžom. Kao, znaš, kao, gde je Bojan, kao? I sad Keva dolazi pa rekao, bili ste juče, rekla sam da je na moru, jebe vas usta. Šta mi dolaziš drugi put? I oni dođu i treći dan, znači u 3 dana, meni 3 puta dolazi policija na kuću. I to ove debilčini ispod toga, mu ima glavu da im polomim svima, bre. Šta mi dolaziš na kuću, bre? Ako ti je rekla da sam na moru sam. Šta mi dolaziš na kuću, bre? Si ti neka mudonja? Debilčini, a znate zašto sad ovo pričam za policiju? I dolazi jedan policajac, ne znam koji je, ja ne mogu da skontam koji je od tih. I dolazi policajac, kad su došli drugi ili treći put, Kjer laje, Benny laje, nebitno, Kjer, Benny, pas, moj pas laje na policiju i treba da laje. Treba da ih ugrize za jaja i laje Kjer. I on uzima onu lampu, policajci imaju kao onu neku lampu, znaš, ono nešto, kurče se, debilčine. Ne svi, ima dobrih policajaca, hvala Bogu. I to jako dobrih. I uzima tu lampu i ovako Kjera peri. On je kao neki baja, kao da smiri Kjera. Uzima, brate, policajac lampu, onu što ti glava otkine od nje. I uperi u Kjera, kao. Gasi to, majmune, ja šta si ti umislio, Boga, bre, ti šamarčinu odvalim. Ja da sam bio u kući, uzeo bi, snimio bih sve. Znači, ja, boli me kurac. Uzeo bi kameru i snimao bi policajca. Ovako. Šta ti meni dolaziš na kuću? Zašto sam ja snimio klip 24 sata kao policajac? Zašto? Šta? Snimio sam u staroj uniformi, sprdnja, zezancija, šala, Gedža, Arpat. Ljudi, šta ti sa glasom? Jebi ga, brate, promukao sam. I nebitno, zašto, evo, final verzija, zašto sam imao probleme sa policijom? Išao sam da dajem, a to ne sam da dao sam izjavu, jebi ga, dao sam izjavu o klipu, ovo, ono i to je to. Eto, ljudi, znači, ali najviše mi iznervirao policajac koji je uperio lampu u mog psa. Pa jebem ti pilav od zečjeg jajeta. Ko si ti da uzimaš lampu i da blicaš na mog Kjera? Glavu ti poljubim. Ju, brat, samo da sam bio kući, vidi, ubio bi me od batina. Ljudi, malo zezancija, ali sve u svemu, kaže Simi, koji je to klip? To je, brate, klip 24 sata policajac! Zeman se, malo mi pukla glas.